Dragi gledalci, dobrodošli u još jednu izdanje emisije Ukusi zvezdaša i evo nas posle duže pauze, a sa nama je danas jedna od najlepših glumica, tako svi kažu, tako i ja kažem, Mirka Vasiljević. Hvala ti Mirka što si došla. Hvala, bolje vas našla, mogu da ti vratim taj kompliment, za to lepa glumica. A i sviđa mi se naziv emisije jer mislim da je dobar ukus navijati za zvezdu. O, pa da, svakako. Tako da je ukus zvezdaša, dobar ukus imati navijati za zvezdu. Čekaj, pa ti si od malena u zvezdi, nekako vidjela sam onu tvoju sliku sa stadiona koja je preslatka. Kad si imala tima 5 godina, kad nisam ja baš tad preslatko navijala i malo sam bila onako i sa rečnikom tada, neprimereno mojim godinama i uopšte neprimereno, ali ajde. To je negde u Srbiji dozvoljeno na utakmice. Da, znači od malena je ljubav prema možda je, zvezdi. Da, možda je ovako simpatično na slici, ali uživo ljudima starijim koji su bili sa mnom i koji su me poveli na utakmicu nije im baš bilo simpatično. Oni su se malo zbunili onako. Pa nisu se zbunili, me dobro znaju i znaju što od mene mogu da očekuju, ali nije prijatno jer je to baš bio derbi. Zvezda Partizan su igrali, ja sam bila na zapadu jer kao tu je, jel te, sigurnije. Da. I ja sam navijala, tako da su bili pomešani navijači, tako da sam imala neke doskočice i komentare od njih na moje navijanje za zvezdu. I tako i spontano nastala ta fotografija. Toliko sam bila bučna i glasna da su me fotografi dole na terenu na atletskoj stazi čuli i fotografisali. I u moru tih nekih fotografija izabrali su tu fotografiju na kojoj sam bila ja da bude zaštitna slika za kampanju Ja sam zvezdaš. Tako da sam ja onda bila zaštitno lice te kampanje, sasvim slučajno. Ne mogu da verim, nisam to znala. Da, i vodila sam čak i konferencije za novinare gde sam pozivala... Zvala godina tad? Pa možda nekih 9-10 godina. Tako da sam ja bila na konferencijama gde sam pozivala navijače da dođu u što većem broju, da podrže zvezdu. Dres mi je bio ko haljina, ali i uvek bio tu na meni na utakmicama. Ne mogu da verujem, znači ti si od malena privlačila pažnju, samo se pojaviš na stadionu, oni su odmah u fazonu, daj ovu. Pa mislim da je taj glas bio i srčanost možda ta ka klubu i ljubav ka klubu. Čekaj, ja sam jedva uspela da te dobijem da dođeš, imaš toliko obaveza, šta si danas radila ceo dan? Pa dobro. Kako stižeš sve to? Svi mi imamo obaveze i svako od nas treba da ceni svoje negde vreme i da napravi prioritete. Ja sam eto prioritet ovaj dan dala vama. Hvala ti. Kada prosto znam da mogu da vam se kvalitetno i valjano posvetim, kažem tad mogu, ne volim ništa da radim na brzinu, ne volim da nisam prosto 100% tu negde prisutna. Tako da ovaj današnji dan je ostavljen za vas. Koliko god bude trebalo, ja sam tu. Jo, Mirka, hvala. A šta radiš sad? Ili ima nekih projekata koje sada trenutno spremaš? Pa imam svoje predstave koje inače sa svojom trupom koju ja zovem Moj spa centar, zato što nekako smo se okupili nas par glumaca koji se međusobno poštuje, voli i ceni i koji se zna dugi niz godina. Mi smo se okupili i napravili naše predstave, jedno 4 naslova smo napravili, koje igramo evo već punih 10 godina. Počela sam kad sam treći put bila trudna sa trećim sinom, tad je bila i premijera. Evo još te predstave igramo, njih igramo u Akademiji 28 na redovnom repertoaru svaki mesec, pa kad koju predstavu uklopimo i zakažemo, naravno s tim predstavama gostujemo i po Srbiji, tako da to je nešto uvek što je tu, jer negde gluma je zanat i dobro je uvek tu biciklu pomalo voziti, tako da te predstave mi negde uvek taj neki trening daju, a i zadovoljstvo naravno, jer kažem, okupimo se, lepo se provedemo, odigramo komediju, zabavimo publiku, dobijemo pozitivnu energiju, svi pobegnemo negde od naše svakodnevnice i od negde rutine, zato to i zovemo i spa centar, da. I što je dalji grad za gostovanje, ja sam srećna. Više spavam u kombiju, više budem sa glumcima, tako da se lepo taj dan provedem. Tako da eto, te predstave imam. Radila sam sada seriju Radim Leva, tako da sam bila u tim snimanjima i čekamo emitovanje Urgentnog centra 4. sezone koju sam cijelu prošlu godinu radila i posvetila se toj novoj ulozi. A kakva ti je uloga u Radio Milevi, nešto drugačije do sada što smo gledali? Pa u principu svaka uloga jeste malo drugačija jer je to negde dat novi život nekom liku u novim okolnostima, u novoj priči, u novoj sredini. Igram tu jednu, da kažem, umetnicu koja živi u Njujorku i koja dolazi, malo tu neke konce mrsi, malo daje razne ljute začine cijeloj njihovoj priči i događajima. Kad smo već kod kuvanja i začina na setovima, onako malo je teže da ispratiš taj ritam što se tiče zdrave hrane, tako da posljedno da vodiš računa o tome. Kako se hraniš na snimanjima? Šta inače voliš da jedeš?
Pa jeste moja ishrana negde više bazirana ka toj zdravijoj strani. To sam ja negde, da kažem, uvrstila u svoju neku životnu rutinu još od 19. godine. Nekako dosta imam otvoren odnos sa majkom i sa tetkom i dosta sa njima razgovaram i one su mi stvarno dale korisne savjete i ja im bezrezervno verujem, prvo što imaju iskustva, mudrosti, više godina od mene, a onda znam da mi najbolje namere kažu. Tako da smo negde na temu zdravlja i uopšte ishrane, jer sad nekih 18-19 godina uvek želiš da izgledaš već kao devojka, da znaš šta hoćeš i tako dalje, tako da su to bile teme aktualne koje sam razgovarala sa njima, pa tad su mi govorile počinje da se neguješ na vreme, manje je više što se tiče i šminke i stila i odevanja i tako dalje i ta negde ishrana. Možda ti sad to sve bude teško i misliš da je možda nebitno jer telo je mlado, brz metabolizam, sve se brže regeneriše, rešava, ali kad dođeš u neke zrele godine, ako se toga kvalitetnog budeš pridržavala, telo će ti biti zahvalnije i manje ćeš neke radikalnije stvari morati da radiš i bolje ćeš se osjećati. Ja sam tada dosta snimala, tako da mi već telo onako bilo, da kažem, više umorno od mojih vršnjaka, jer sam imala i fakultet i snimanje od 12 sati i tako, već sam tada počela to negde da kombinujem. Na početku jeste malo bilo teško, ali onda prosto kada negde shvatiš šta kako može, šta tebi najviše prija s ovog podneblja i kako da to primeniš, onda nekako ti to pređe u životnu naviku i rutinu. Naravno da nekad ima momenata kad kažemo baš me briga, funkcionisat ću kako ja želim u tom trenutku, i više da pojedem, i nekvalitetnije možda da pojedem, i manje da spavam, i više da pijem neke stvari koje su, na primer, sokovi, a ne voda i tako dalje, jer ne mogu ni da budem robot baš. Da, i da stalno budem željna nečega, jer onda kad si stalno želja nečega, nekako imaš neku nelagodu u sebi. Tako da, ali opet, na mojoj strani je ta disciplina koju imam i da kad kažem sada, to stvarno bude sada, ne od nekog ponedeljka koji nikad ne dođe. Tako da u tom nekom smislu gledam da to stvarno bude zdravo, ali imam perioda kad malo se opustim, ali čim vidim da to prelazi u nešto što nije dobro, a to se može videti ako ste otvoreni, iskreni prema sebi, samokritični, evo onda kažem od sada i to stvarno bude od tog trenutka. Pa je li tako sada i učiš i decu, da i oni isto na vreme krenu? Da, kako se oni hrane? Ili ti spremaš, ili ti kuvaš? Da, pa rasla sam u porodici gde ručak uvek mora da bude skuvan i poželjno je da za ručak budemo zajedno, ajde doručak i večera onako kad ko stigne, tako da nekako gledam da to primenim i na svoju porodicu, jer u tome sam odrasla, to je za mene negde i lepota i divota. Moja porodica je velika i nas stvarno za stolom je bilo onako poprilično popunjen, tako da nekako gledam da to što sam ja imala i što vidim da je vredno i da je bogatstvo, da primenim i na svoju porodicu, tako da sa tim funkcionisanjem i oni nekako nesvesno to uče. Pa naravno, povremeno kada vidim da su voljni da čuju, pošto su sad već malo u nekim predpubertetskim godinama, ova njih troje, četvrto dete još uvek... Koliko imaju godina? Ne mogu to nikada. Imamo sina od 12 godina, ćerku od 10 godina, sina od 9 godina i devojčicu od 2,5. Wow, svaka čast. Tako da, hvala. Tako da, nekako kad vidim da hoće da saslušaju, onda malo prodiskutujemo na tu temu, pa im dam neke primere koji su oni videli u našem okruženju, njihove lične primere. Tako da, mislim da kada dosta razgovarate i kada im vi dajete svoj primer, i svesno i nesvesno nauči. Moram da vam kažem, dragi gledovci, da pored svega ovoga što ova gospođica radi, započela je još jedan biznis, ili tako? Pa nadam se da će to postati biznis. Na početku smo, tako da ćemo vidjeti kojim pravcem će ići, ali voljela bi da bude biznis. Voljela bi da znamo malo više o tome, zato što smo ipak u emisiji gde se kao kuva, eto, to je sad nešto što je baš zanimljivo. Dakle, ideja za to? Pa, prošle godine, pred moj rođendan, naravno, da se kaže, žargonski da se izrazim, bila je frka sa vremenom, jer da se ja kasno setila i svog rođendana i organizacije i svega. I nekako sam razmišljala da li da preskočim proslavu ove godine, jer da ću stići, to se pitam svake godine. Međutim, onda naravno od bliskog kruga ljudi oko sebe uvek bude, ma napravi, znaš da se lepo provedemo i mi pravimo, pa ti dođeš, trebaš i ti nas da pozoveš, i onda mi nekako daje tu vrstu odgovornosti. I onda sam ja onako na brzinu organizovala proslavu za svoj rođendan, za svoje drage ljude, a kao neko ko se bavi umetnošću i žena je i esteta je, volim da sve to onako bude drugačije od prethodnog puta, da ima nešto novo, da vide da sam se posvetila njima, i razmišljala sam šta bi to moglo drugačije da bude ove godine od prethodne.
onda sam došla na ideju da bi to mogla da bude poslastica. I kako sam ja rođena na Krstovdan u septembru i taj dan moja porodica i ja postimo, uvek su za moj rođendan neke baklave, postni kolači, ne baš tako te neke torte na koji su ljudi navikli. Kao dete mi je to malo onako bilo, teže mi je to padalo, ali što sam bila starija, shvatala sam da je to sasvim u redu jer sam rođena na stvarno veliki, na lep praznik, da to treba ispoštovati. I onda sam rekla mogla bih voće da poslužim, ali nisam želela da to bude klasično voće, servirano u tanjiru, lepo, nego da bude u formi torte. I onda, Bogu hvala, internet, gledaj, razmišljaj. I sama si to sve. I onda nekako u razgovoru sa svojom drugaricom, koja je negde slična kao ja, došli smo prosto na ideju da bismo mogla da napravimo nas dve same, pošto smo videli da toga nema u Beogradu, sem lepo aranžiranih voćnih stolova i voća na tanjiru, da bi mogli da napravimo torte od voća, koje su od početka do kraja samo od sastojaka sveže voće. Znači da nema ničeg drugog i da to stvarno izgleda onako u formi torte. Višlje, niže i tako dalje. I otišle smo na pijacu, pokupovale voće i uspele smo u tome. I reakcija ljudi je nama onako bila moment gde se ono, ko sijelica ono, upalila u crtačima kao blink, možda je ovo dobra ideja, zato što mi smo ostale prazno tog tanjira gde smo poslužile tu veliku tortu. Prazan tanjir je bio jako brzo. Obično se ti kolači, parčići i delovi torte vuku još par dana po frižideru, pa onda više na kraju ne znate šta da radite s time, a uvek je bez veze da se to baci, naravno jer je hrana u pitanju. I onda kroz par dana su krenuli dečji rođendani, jer naše deca su rođena dva puta u oktobru, dva puta u decembru. I ja sam nekako i za njihove rođendane to napravila. Oni su želeli jer im se dopalo, a meni je taman to bila vežba da vidim da sam jednom imala sreće ili to stvarno nekako nam ide ovaj od ruke. I uspeli smo u tome. Deca su fenomenalno odreagovala, bukvalno su, da kažem, onako poskidala to voće i transformirala tortu jako brzo. I to nam je bio znak da možemo da oformimo tim ljudi i da napravimo nešto što je zdravo, drugačije, a opet svi mi negde volimo voće. Tako da smo, prijateljica i ja, sa timom naših ljudi napravili Karpos premium fruit cake, torte od svežeg voća, tako da radimo kad to, radimo i želimo da to prosto postane onako jedan zdrav brend u Srbiji, ali sad vreme je pred nama pa ćemo vidjeti da ćemo uspjeti u tome. Jedva čekam da probam tu tortu. Jedva čekam da vidim sada, idemo odavde pravo u kuhinju da vidimo šta će danas Mirka da nam spremi. Danas pripremamo pileće medeljone sa kajmakom. Ovde je već izlupano meso u koje smo dodali kajmak i kaškara. Da vidimo to, da probamo to što nam je Mirka spremila. Krećemo na ovaj leksikon, prvo ovaj kuvarski leksikon, a onda ovaj malo ono kao što smo u osnovnoj školi, jel može? A, može, kako ne. Ajde, ili, ili, prvo. Slatko ili slano? Zavisi od životnog perioda, pravo da ti kažem. Nekada mi slatko ne pada na pamet, a nekada samo o njemu razmišljam. Tako da zavisi kako kad. Znači, ono, pola, između. Pola. Torta ili kolači? Pa torta. Sad je to logičan odgovor. Da, logičan odgovor, a i nekako od torte možemo kao da napravimo parče koje možda deluje kao kolač. Kuvano vino ili topla čokolada? Pa ja ne pijem alkohol, tako da topla čokolada. Čajni kolači ili čokoladni kolači? Pa uz kafu bih volila ti čajni kolači ili uz čaj. Onako lepo to može da bude, lep desert može da bude. A kad mi fali ono slatko, samo čokolada dolazi u opse. Pečenje ili bez mesa?
Pa više to bez mesa nekako. Ruska salata ili mimoza? Čekaj, mimoza je beše ono sir, šunka, pavlaka... Da, ono pavlaka, kao što se renda ima i jaja. Ruska. I... Ruska, okej. Okay. Tradicionalna kuhinja ili recepti sa interneta? Tradicionalna kuhinja. Gazirano ili gusti sok? Pa, gazirani sok je malo nezdraviji, ali gusti sok ne može baš da onako posle njega kažeš da si se napio i da više nisi žedan, nego si dalje žedan. Tako da, možda pre voda između te dve stvari. Da. Znači, ni jedno ni drugo. Crna čokolada ili bela čokolada? Pa crna čokolada bude gorka. Znači, iako je zdravija. Možda miks crne i bele. Ona je mlečna. Znači, ja sam za ovo ili katastrofa. Da, tako sam vaga. Ti si tačno ovdje... Ja sam vaga u horoskopu. Čekaj, za ti kako vaga? Pa vaga u septembru. Krajem septembra. Ne, krajem septembra, tako da sam ja vaga, tako da viš da vagam. Tačno se vidi, da ne možeš da se odlučiš. Čaj ili kafa? Kafa. Dobro, ovo. Jedno, ali vredno. Sarma ili punjene paprike? Pa možda sarma. Pa da punjene paprike možete cijele godine da jedete sarmu samo u određenim delovima zbog tog kiselog kupusa, pa sam možda zato ono, nekako imam više želje za sarmu. Da, znači onda sarme. Odlučili smo se za jedno. Ajde, pečeni ti si presekla. Da. Dobro, ja sam vaga u poznaku, tako da nisam ti ja baš za presecanje. Pečeni krompir ili pire? Pečeni krompir. Turšija ili sveža salata? Sveža salata. Dobro, preživjeli smo ovo ili nekako. Da, sa minutažom od 10 minuta umjesto par minuta, da samo konkretno da ga, kažem. Znaš, ono to obično ispale, kao da kapelin čaj. Pa vidiš da kod mene nema da se ispali, nego se razmisli pa se kaže. Dobro, pametnije svakako. A vidiš, ovo su neka pitanja koje su inače iz leksikona, ali ovdje ima koji mi je omiljeni miris, koji mi je omiljeno piće. Dobro, spremna sam. Može. Je li omiljeni miris? Da. Odatle krećemo. Ajde, odatle. Pa možda miris jorgovana. Lepo. Omiljeno piće? Pa voda, pa i kisela, pa i obična. Znači i gazirana i negazirana. Da, zato što kad izađem uveče, pošto ne pijem alkohol, onda sam više za neku kiselu vodu sa limunom. Čekaj, uopšte ne piješ ne, alkohol? Ne, uopšte. Jesi nekad pila? Nikada. Nikada. Jedino ono malo što uzmem vina, ne, uzmem vina kad je slava, pa uz žito, jer je tradicija i običaj. Inače ovako ne, tako da kad izađem uveče, onda nekako ta obična voda mi brzo dosade i svako malo moram da ustajem i da idem u toaleta. Tako da nekako onda više volim kiselu vodu sa limunom. Osjećam se više da pijem nešto da, konkretno. Da, kao neko piće, ja ću kiselu. A ovako, obična voda. Dobro, znači omiljeno piće voda. Začin? Pa volim začine, možda peršu. Cvijet? Pa eto, jorgovan. Da, to je isto. Omiljena boja? Ljubičasto roza, tako. Sve te nešto tu oko jorgovana. Te neke nijanse, da. Omiljena knjiga? Ovo je možda teško pitanje, toga niko ne može da se seti od jedna. Omiljene knjige, pa dobro, da. Pa zavisi, pravo da ti kažem, knjige sam primetila da mi različito odgovaraju od životnog doba. Kad sam bila mlađa i sada, kada pa u ovom trenutku, pa dobro, ali u ovom trenutku sada mogu da vidim da me drugačije stvari privlače. Tada mnoge stvari koje sam mislila zašto ovo ljudi čitaju, sad razumem zašto čitaju. Tako da zavisi onako od životnog doba. Nekako kad sam bila mlađa, to sam volila da budu one knjige koje ne opterećuju, koji su lagani ljubavni romani ili neke onako zanimljive akcije, gde te tera onako da listaš i da nikad ne kažeš do ove glave čitam pa ću stati sutra nastaviti, nego nastavljaš da čitaš, da progutaš maltene knjigu žargonski, a sada više volim te neke stvari da možda spoznajem samu sebe, da imam neke pomoćne opcije kad pročitam tu knjigu koju mogu da primenim u svom životu, da budem bolje veze za sebe. Znači to nešto ima veze sa psihologijom. Da. Omiljena životinja? Pas. Mada i konje volim, kao mala sam išla na jahanje. E, stvarno, da. Nisam to znala. Yes. Znači, pas i konj. Omiljeno voće? Svo. Da, to kao je sad. Kao neko ko to radi svo. Da. Pa volim možda... Možda jagode. Jagode. Omiljeno povrće? Od povrća stvarno svašta nešto volim. Znači, opet ne možemo da se odlučimo. Tako je, da. U povrće bih stavila apsolutno sve, mogla bih na povrću da živim. Znači onda sad neka torta od povrća isto, ono što slane torte povrće. Jeste, pa polako. Ajde da krenemo ovako, pa ako bude bilo potrebe, vrlo sam rada da i to uvrstimo, da. Ali jedno po jedno. Ne bi bilo loše.
Lik iz crtača? Winnie Pooh. Winnie Pooh. O, lik iz serije? A lik iz serije? Pa možda Heržika Pavlović. Jer to iznova možemo da gledamo i nikad nije dosadno. Da, i uvek oko praznika. Jeste, da. O, dobro, čokolada, to smo već pitali. Omiljena pizza, jel jedeš pizzu? Pa jedem pizzu, da. Pa volim, volim kapričozu, na primjer, volim. Klasik. Da. To je nekako ono, da. Omiljena reč, dobro, ovo pitanje je stvarno, ne. I evo ga, omiljeni praznik. Mirka, to je za tebe. Omiljeni praznik je vreme samo za mene. Ja to gledam kao praznik. Pa koji god da je to dan, događaj, mada naravno volim i te neke verske praznike, zato što tada je cijela porodica na okupu, imamo vreme samo za nas i da radimo ono što želimo, ne gledajući na sat i ne žureći nigde. A čekaj, sad je ovdje bilo omiljeni lik iz serije, a htjela sam ja da te pitam, je li imaš tvoj neki omiljeni lik koji si do sada igrala, da ti je najdraži? Pa nemam, znaš zašto, zato što nekako svaki lik koji sam do sada igrala, prvo kada dobijem ponudu za neku ulogu, ja volim da pročitam scenario i da se onako malo osamim i da sebi postavim neka iskrena pitanja, da sebe vidim u toj ulozi, da sam spremna na odricanje privatnog života, sam toliko posvećena u tom momentu snimanju, da sam sve vreme u razmišljanju negde oko toga i ako su mi negde potvrdni odgovori, prihvatam ulogu i nekako saživim se tada sa tim snimanjem i gledam da dam 110% sebe. I taj period snimanja obeleži jedan deo mog života. Ja sam tada mnogo više na samom setu nego što sam kod kuće, mnogo više vremena provodim sa tim ljudima. Ja volim uvek da napomenem sve ljude koji rade na tim snimanjima, ali nije to samo moja uloga. Da. Meni u tome mnogo pomaže i masker i kostimograf i neko ko radi ton i svetlo i kameru. Pa i ovo danas ne bi izgledalo da nije svih vas ovdje ispred i iza kamere. Tako da nekako mi sve to timski radimo i to obeleži deo mog života i nekako ta uloga je u tom momentu tako odigrana. I nešto sam iz nje naučila. Dragi, i stekla nove prijatelje i neko novo poznanstvo i videla šta mogu, šta ne mogu, šta volim, šta ne volim. Šta... I tako da sve to obeleži neki period života i nešto iz toga shvatim i naučim. I zato nikako ne mogu da se definitivno da se odlučim. Mada naravno nešto po čemu sam najprepoznatljivija je definitivno Sofija iz Mini smo anđela i Janja iz Ljubav navike pamet. Jao, da, yes, da, da, to je bilo, čekaj, koliko ima godina? Pa dosta, mislim da je jedno 15 godina. Ti si koliko si imala te godine tad? U anđelima sam imala 13, a u Ljubav navici panici sam imala 14-15. Ovo, baš si bila tinejdžerka. Yes. Da, čoveče, to je bilo, da, 50-ta godina, tako ćemo reći. Pa, malo više, slobodno možemo reći malo više. A neka koju bi želela, je li ima Mirka nešto, ovako neki istorijski lik ili nešto? Pa ja bih voljela da imam kvalitet u ulogama. Nekako, stvarno ja sam učena i beskrajno sam zahvalna na svim savjetima koje sam dobila u svom odrastanju, jer ja nekako nisam išla tim nekim klasičnim putem da dođem do momenta da pitam šta bih ja da budem i da postanem u poslovnom nekom smislu, pa da to studiram, pa da to završim. Već kad sam došla u te godine i pitala se šta bih i čime bih se bavila, ja sam rekla pa ja sam to već, ja sam već glumica i gluma je negde našla put do mene, a ne ja do nje i ona je nekako deo mog krvotoka, jer ja sam rasla glumeći. Da. I samim tim, kad sam ju upoznavala se sa čarima glume, ja sam tada to radila sama sa sobom, naravno kroz uloge, ali i uz veliku podršku i savete ljudi na setovima, jer sam za njih bila dete. Tako da sva ta neka pravila koje su oni tad meni rekli, savete, načine, njihove primere i tako dalje, ja sam to nekako onako preoblikovala kako meni odgovara i kako mislim da je najbolje za moju karijeru. I jedna od tih stvari upravo što mi je Nikola Kojo rekao, da je negde poenta imati kvalitet, a ne kvantitet. Pa mi je Ljiljana Blagojević rekla da se nekad karijera i na odbijenim ulogama gradi, a ne samo na da prihvatiš sve što ti se ponudi. Tako da bih voljela da to bude jedan kvalitetan kontinuitet. Pa već i jeste, na dobrom si putu svakako. Hvala. Dobro, mislim da je bilo dosta ulogama, da je sada vreme da probamo ovo. Može, spremna sam. Stigli su nam ovi predivni vileći medaljoni koje nam je napravila Mirka. Rekla si ćeš ti prvo da probaš? Hoću, kako da ne. Ajde,
Hoćemo zajedno u isto vreme ili... Ako nemaš poverenja, ja ću prva, ako imaš poverenja, možemo imam, zajedno. Da nemam, nije problem. Treba poverenje. Jedva čekam, iskreno, zanima me. Vidi, ovde je bila, da se ne lažemo, i pomoć stručnih ljudi. Da. Zato sve je ovako lepo aranžirano. U mojoj domaćoj radinosti bi to malo možda drugačije izgledalo, ali i ja sam bila neki začin koji je to pomogao. Prijetno. Hvala. To sviđa mi se. Pa jako je. Sočno je. Ozbiljan obrok. Moga mi da. Meni se isto dopada. I ove krompiriće sa strane. Koji baš nisu kompatibilni sa tim. Ali najbolja kombinacija. Danas možemo da kršimo i da radimo što hoćemo. Danas, da. Toliko zdravo ishrani, ali evo nas na kraju, dragi gledalci. Obrni, okreni, srpska kuhinja. Da. Onda u naredne dve nedelje torte sa voćem i to je to. Ja to dodavam. I sa povrćem. Ja to je ta vaga tu. Da. Evo za kraj, dok mi nastavimo da uživamo u ovom našem obroku, možemo da pošaljemo poruku našim gledalcima Zvezda TV-a, neku. Pa da je zvezda, mirke. Da je zvezda života, da su sve ostalo sitnice. Najbolja poruka, uvek. Hvala dragi gledalci što ste bili danas sa nama i do sledećeg izdanja emisije Ukusi zvezdaša. Naravno, ostanite u Zvezda TV. Ćao. Prijetno.